želim da mi napravite jednu ovakvu lijepu torticu. Bit će urađeno. To je skroz lako. Dakle, prvo ću uzeti ovakvu gotovu koru za tortu. Gledajte šta mogu. Sad ću je premazati kremom. Odlično. Zatim ću rasporediti po celoj površini. Odozgo staviti drugi sloj kore. I napravit ću malo okruglu rupu u sredini. Super. U udubljenje u sredini sipam ove sjajne bombone. Stavljam posljednji sloj. I premazujem celu tortu kremom. Dodajem ukrase. I eto, napravila sam ovakvu disko kuglu. Odlično. Uključit ću muziku i kod mene je sve spremno za žurku. To je zanimljivo. I ja sam nekad išla u klubove. Bako, možeš i ti da se pridružiš. Vidiš šta imam za tebe? Moderne naočare. Da, baš mi dobro stoju, jel da? Ja, uopšte mi se ne sviđa ova muzika, ali imam rješenje. Da, tako je bolje. Okej, a sada mogu početi da kuvam. Premazat ću plavu koru roze kremom. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. I premazati tortu s polja. Divno. U udubljenje na vrhu sipam malo kreme. I razmazujem je. A sad ću uzeti gustu plavu glazuru. I sipat ću je u ovu rupu. Da li vas to podsjeća na nešto? Da, to je bazen. Preko ću staviti ovakvu slatku krofnu. Dodat ću suncobran, palmu i merdevine. Okrasit ću sve gumenim zvezdicama i eto. To izgleda divno. Nešto sam smislila. Stavljam šešir i naočar za sunce. To je pravi izgled za odmor pored bazena. Čekaj, i ja imam sve isto. Sjajno. Bako, ti se samo odmaraš? Vreme za kuvanje. Bela, ne brini. Kod mene već sve spremno. Ali ja još ništa nisam napravila. Kako to? Moram brzo nešto da smislim. Uzet ću koru, zatim dodati krem. Ponovo stavljam koru i ponovo krem. Odlično, i tako nekoliko puta. Da. A sad ću preseći jagode na pola i njima ukrasiti svu moju tortu. Eto, sve gotovo. Bar sam stigla na vreme. Wow, kako je sve lijepo. Hoću da probam prvo Bratz tortu. Tako si ja. To je baš dobro. Da, sviđa mi se ukus. Ekstra. Idemo dalje. Je li to torta bazen? Zanimljivo. Kako se razvlači ova glazura? Ne mogu da verujem. Da, kako dobro. A šta je ovdje? Krofna i palma. Sad ću probati sve to. Kako slatko. Da, sve mi se sviđa. I ostala je bakina torta. Izgleda skroz obično, ali dobro. Ukus nije loš. Okej, pobedila je Barbie. Čestitam. Šta? Da, ne mogu da verujem. Tako sam srećna. Za drugu rundu mi napravite, molim vas, američke palačinke, jel može? Šta? Nema problema. Dakle, devojke, ne žurite. Ja sam majstor za pečenje palačinki. Gledajte i učite. Uzet ću testo za palačinke i sipati malu količinu tiganj. Odlično. Zatim okrećem. Eto, ovdje je potrebna veština. Svaka mi čast. Napravit ću puno palačinjaka. Gotovo. Zatim mi treba med. Ne mogu da otvorim. Uspelo je. Dakle, preliću moje palačinke medom. Kako privlačno izgleda. Ekstra. Jesu li to pčele doletele po svoj med?
Ups. Barbie, ma daj, šta ti je? Sad ću prebiti ove pčele. Spremna sam. O, brat, prepusti to meni. Eto vam, odvratne pčele. Naučit ću vas pameti. Tako je dobro što su odletele. Hvala vam. Dakle, nastavit ću da kuvam. Uzimam testo za palačinke i sipam ga u ove slatke kalupe u obliku srca. Da, poređat ću gotove palačinke na tanjir u obliku detaline. Odlično. Kako dobro izgleda. Premazat ću sve šlagom i staviti još jedan sloj. Da, odlično mi ide. To će biti jako ukusno. A sad mi treba ova roze pasta. Kako dobro. Gledajte kako lepo curi. Nevjerovatno. Ali to još nije sve. Odozgo ću staviti sladoled od jagoda. I to je to. Moje Barbie palačinke su spremne. Ok, sad je red na mene. Gledajte kako se to radi. Uzimam testo za palačinke i crtam konturu našeg lica. Odlično. Zatim dodajem rumenilo i onda popunjavam cijelo lice. Prevrćem palačinku i čekam dok se ispeče. Zatim ću uzeti gumene trakice i uviti ih u lokne. Mislim da je ispalo cool. Da. O, nije loše. Prijatno, draga. Wow, koliko lepih jela je ispalo. Probat ću prvo ove roze palačinke. O, to je tako ukusno. Tu je još i sladoled. Obožavam ga. O, a šta je ovo? Izgleda zanimljivo. Probat ću prvo frizuru. O, a kakva je to faca? Da, sviđa mi se. Svaka čast. I probat ću posljednje jelo. Obožavam palačinke sa medom. Tako su domaće. Ekstra. Pobedila je baka. Obožavam tvoje palačinke. O, da, znala sam da će tako biti. A sad mi napravite burger, jel može? Naravno. To je klasika. Zatim ću se sigurno izboriti. Dakle, treba mi moja torbica. Da vidimo šta ima. Neto. O, jao, Barbie, koliko šminke imaš u torbici? Našla sam, da. Evo je, lepinja za burger. A sad ću početi da kuvam. Vidiš šta je, imam u svojoj torbici. Moja lepinja je mnogo bolja. Šta kažeš na to, Barbie? Ne, moja lepinja je lepša. Ne, moja. A, devojke, prestanite. Gledajte bolje moju lepinju. Ona je najlepša. Oho. A, Barbie, hoćeš li već jednom početi? Da. Nastavit ću da kuvam. Preliću lepinju sirupom od jagoda. Odlično. Kako lepa boja. Zatim ću dodati i samu jagodicu. Tako liči na srce. Kako slatko. Ok, stavit ću što više. Zatim ću istisnuti malo šlaga. Da. I, šta? Hajde, zašto ne izlazi? Hajde. O, šta je to bilo? O, zar nemaš više šlaga? O, sad ću proveriti. Izgleda da treba jače pritisnuti. O, šta mi je to na licu? O, kakav užas! To je presmešno. Ajoj, ne brini, Barbie. Eto, sve je u redu. Pojedi jagodicu. Dobro. Moram paziti sa ovim šlagom. Dakle, stavit ću ga odozgo i poređati jagode po njemu. Odlično. Zatim ću dodati još malo preliva. Super. Sad ću uzeti drugu lepinju i napraviti rupu u njoj. Da. Napravit ću flamingosa i krila.
O, da, ispalo je tako slatko. Šta je to? Eto ti. Ma ne bojte se. Treba samo dobro izlupati meso. Da, uspela sam. A sad ga stavljam ovdje. A zatim mi treba lepinja i sir. Dodajem malo vatre. O, da, odlično mi ide. Sir se istopio. Oj. Pazi, brat. U redu, pljeskavica je gotova. Kakav miris. Divno. I obavezno stavljam krunu. Posuću malo zlatom i eto, bellissimo. Šta? Moje jelo je svakako bolje? Gluposti, moje je bolje. A, devojke, sklonite se malo. A ja ću, za razliku od vas, napraviti zdrav burger. Prvo ću izrendati cveklu. Da. Zatim ću formirati pljeskavicu i staviti je na burger. Zatvaram lepinjom i eto, sve je spremno. Napravila sam fitness burger. Pa onako. Wow! Je li to sve za mene? Probat ću prvo ovaj burger. Tako je lep da mi ga je žao da jedem. Ali to je jako ukusno. Ekstra! Obožavam slatkiši. A sad ću probati ovaj kraljevski burger. Divno! Koliko zlata, nevjerovatno! Sad sam ja prava kraljica. I jedva čekam da probam. Ovaj burger je tako sočan. A sada bajkin burger. Izgleda skroz obično. Čekajte, je li to cvekla? Ja neću to da jedem. Pobedila je, brat. O, da. Dočekala sam svoju pobedu. Izazov za tebe. Hajde, reci nam, koju tortu želiš? To je super ideja. Hoću ovakvu tortu, jel može? Naravno. Trebaju mi kore. Ne, meni ne treba to. Što? Dobro, baš ti hvala. Nema na čemu. Okej. Ja ću uzeti gotovu crnu tortu. Obožavam čokoladu. Da, tako ukusna. Okej. Treba mi još jedna torta. Spojit ću ih zajedno, a zatim premazati čokoladnim filom. Gotovo. Ovaj karton mi ne treba. Bacit ću ga. Šta? Ne! Jesi normalna? Uništila si moju tortu. Eto ti. Šta to leti? Ne! Koji si baksuz? Tako ti treba. Ne plači, dušo. A vidiš šta imam za tebe? To su tvoje omiljene žele bombone. Jedi, draga. Bako, hvala. Stvarno ih volim. Odlično. A ja ću nastaviti da spremam tortu. Treba mi moj fil od karamele. Tako je lep. Sad ću sve lepo razmazati i eto, dobila sam ravnu tortu. Svaka mi čast. A sada uzimam svoj domaći džem. Zašto ne mogu da otvorim? Hajde! Draga, pomozi mi. Da, sad ću. Eto. Šta to radiš? Izvolite, bako. Hvala, dušo. Šta je ovo? Smeće mi ne treba. Dobro je. Dakle, sada džem sipam pravo na tortu. Tako je. I razmazat ću sve lopaticom. Super! Ali to još nije sve. Treba napraviti lepu mrežu od fila.
O, kakva lepota. O, bako, to je baš cool. Svaka čast. A ja ću u međuvremenu iseći pravougaonik iz torte. Odlično. A ovdje sam pripremila čokoladni skelet. Tako je sladak. Dakle, stavit ću ga u rupu, zatim dodati gumene crviće, a posle izmrviti keks. Da, to će biti zemlja na naš grobić. I obavezno treba spomenik i kamenje okolo. Cool. I ovo drvo je tako moćno. Stavljam lopatu i to je to. Aj, je li to grob? A bože, svašta. O, šta, vi ste već završili? A šta ja da radim? O, imam ideju. Koristit ću ove žele bombone. Stavit ću ih na dno šerpe i sipati sve žele bombone koje imam. Super! Posle prelivam sve sokom i eto, vidi bako, idem da zaledim to. A super, a ja ću nastaviti da ukrašavam svoju tortu. O, odlično mi ide, a moja torta izgleda tako slatko, jel da? A mnogo mi se sviđa. Wow, bako, svaka čast. Okej, sad ja. Moja žele torta se stegnula. Sad ću je preliti roze glazurom. O, kako je glatko ispalo. A zatim ću poređati žele srca po cijeloj površini. O, mnogo slatko. Dodat ću još nekoliko detalja i to je to. Bako, vidi. O, to je pravo čudo, a baš si pametna. Bako, a kakva je moja torta? A, gledajte. O, i ti si dobra, Leslie. Prijatno. Wow, tako lijepe torte. Hoću da probam prvo ovu sa srcima. Pa ona je od želea. Tako se smešno trese. Odmah ću je probati. Joj, da, ukus je prosto neverovatan. Tako je lijepa i ukusna. Idemo dalje. A na ovoj torti ima baš puno fila. Jedva čekam da probam. Joj, tako je nežna i ukusna. Sviđa mi se. Ostalo je da probam posljednju tortu. Tako je jeziva, ali zanimljivo mi je da probam. O, je li to skeletić? Pa on je od čokolade. Da? I sva torta je od čokolade. A znate, ukus je skroz običan, ništa posebno. A dakle, pobedila je Bela. Čestitam. O, baš sam srećna. A bravo. A sad mi napravite sladoled, molim vas. A sladoled? Odlično. Nema problema. Naravno, draga. Odmah počinjem. A za sladoled će mi trebati moje voće. Skupila sam ga u svojoj bašti. A rasporedit ću sve po bojama. A zatim stavljam u blender, dodajem mlijeko i dobro mutim da ne ostane grudvica. Uradit ću isto sa voćem svih boja. A da, svaka mi čast. A zatim sipam sladoled u gotove kalupe i ubacujem unutra štapiće. Joj, ispalo je tako slatko, a svaka boja je prelepa, jel da? Da, kao što ste shvatili, to će biti voćni led. Preslatko, bako. Hvala, deco. Dobro, i ja ću početi. Pogledajte koliko sladoleda imam. Treba mi kašika za sladoled. Napunit ću svaki kornet. Sjajno. Šta? Gde mi je sladoled? Leslie.
Ovaj sladoled je tako dobar. Hvala ti. Šta? Sve si pojela? Nemoguće. Kako si smela, eto ti! O, devojke, prestanite! Jo, te vaše svađe su mi dosadile. Okej, moj sladoled se već zaladio. Ostalo je da svaki umočim u čokoladu sa lešnikom. Servirat ću sve i eto! Wow! Dobro. A ja ću za svoj sladoled uzeti čokoladu i dodati malo ljubičaste boje. Da, baš takva boja mi treba. Zatim sipam sve u kalup u obliku medveda. Odlično. Dovoljno. To mi za sad ne treba. Odložit ću. A sad ću sladoledom ponoviti oblik medveda. To će biti njegova unutrašnjost. Sada vadim našeg medveda i prekrivam ga kožom. O, veoma originalno, Leslie. Jesi čula? Pa šta? Ni moj sladoled neće biti ništa gori. O, tačno, smislila sam. Ukrasit ću svoj sladoled dugom i ostalim slatkišima. Mnogo slatko. To je to. Ja sam završila. Prijatno. Prijatno, dušo. Wow, koliko sladoleda. Probat ću prvo Belin. Ja ne znam sa koje strane da probam. O, sve se raspalo. Ne sviđa mi se to. Idemo dalje. A to već izgleda zanimljivo. Wow, pa to je voćni led u čokoladi. Cool. A unutra su različite boje. Jako zanimljivo. Okej, dovoljno. A sad hoću da probam ovog jezivog medveda. Izlupat ću ga. Wow, unutra je sladoled. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Uzet ću kašiku i... O, da, to je mnogo ukusno. Baš mi se dopada ovo jelo. Rešeno, to je pobeda. O, da. Jeste čuli? Ja sam najbolja.